I pozdrav svima, dobrodošli na naš kanal, moje ime je Srđan. Danas ćemo igrati Kantere. Zašto Kantere? Zato što smo na jednoj stranici na Facebooku pitali ljudi šta hoće da snimamo i oni su većinom glasali za Kantere. Nećemo igrati obični Kanter nego paintball, zato što ne znam, meni je zanimljiviji neki paintball. I ovo je Juri server, možete da igramo za hoćete. Sam će se na ovom kanalu imati i brat, on zove Stefan i on će imati isto neke igrice, neki rad, sad će nam pojem ja kako za igrica i Agari ćemo snimati pošto su i to dražili ljudi i snimamo i sad ćemo malo da igramo, se koncentrišem na igru. Evo ga jedan ovdje, jao šta ih je. Opa, ubili smo jednog. Dobro smo krenuli da se čeka ovo naš. I to u štekaru ovdje što je zabor. Inače ja kantere rasturam. Ako želite možete se subscribe-ovati, ali nemojte postoje čikavio da se stera da se subscribe i se želite ovdje isključiti. Kad se komentarišite dole ako nešto treba da ispravimo u klipu, da znamo da ispravimo te greške u sljedećim klipovima. Ajde, rekli ćemo još 2 partije pa da završamo. Dosta za prvi klip, koliko snimamo, 30 sekundi. Šalim, ne vidim koliko snimamo. O da, evo, da Bog se osušio u tom čašku i slomio nogu. Nije loša je sada da baciti neke skinove i to što mi kaže, modove ili tako već. Ovi što imaju VK i tako to, odmah izbanuju. Htjeli smo snimati facecam, ali kamera nam se nešto pokvarila. Tako da ćemo da kupimo novu ili ako uskoro danas se naš navoj, pa ćemo vam snimiti. U sljedeće epizode facecam. I tako, hajde ja to partiju da rastavimo malo pa da završam. Biće duže naravno ove epizode, samo da se malo uhoji. Eto to je za ovu epizodu, pozdrav i čujemo se.